Pozdrav ljudi, evo smo ja i Mica u bašti, evo je ona trčka. Gde si Mico? Ne vidim dobro, eno je tamo. Trčka, našla je neki štap i jurca po dvorištu. Ja sam sad bila gore, evo napolju je 25 stepeni, ja sam sad bila gore do sprata, htjela sam da snimim rasad, međutim pola rasada paradajza mi se osušilo, ne znam šta da radim. Sklonila sam ga u hladovinu, kako bi se to reklo. Izgleda da ovo pored prozora jako je sunce i izgleda da se spržio, tako da ne znam šta ću da radim sa rasadom. Morat ću da kupujem rasad paradajza i to mi se uopšte ne sviđa, zato što oni sade te hibridne sorte od kojih ne može da se sačuva seme. I baš sam se razočarala poprilično što se tiče toga, znači eto i to se dešava. Mislim, ne znam, rasad koji sam ja imala napolju ovde proteklih godina mi je uspeo, čak i pored puževa uspeo mi je tu na terasi. Ne znam zašto gore, verovatno, ne znam kako pored prozora je toliko jako sunce. Ja sam ga sklonila u hladovinu, neki su preživjeli, imam neke dve kutije su preživele. Vidjet ćemo kako će to dalje ići. Ne znam šta da radim, tako da poprilično sam razočarana. Htjela sam da snimim, ali nemam šta da snimim, sve se osušilo. Znači, ne znam šta da radim. Opa, da vam pokažem ovdje. Posadila sam onaj ruzmarin, znači on je ovde i lepo sam uspjela da iskopam rupu duboku i da ga posadim sve zajedno sa onim iz saksije. Znači vidite kako je lep, tu sam unašla fino mesto u polu hladu, znači nadam se da će uspjeti, jako lepa biljkica. Evo je Mica i tu je šnjuva, ona obožava da je u dvorištu. Kad sredimo ogradu, onda ćemo da je pustimo, bit će po ceo dan u dvorištu. Ima da uživa, da je bude baš lepo. Da vidimo kako je luk. Luk je ovdje super. Znači ova mala bašljica totalno uspjela ovaj deo ovdje. Luk je porastao. On za mjesec dana ću moći da ga berem. Koliko je porastao. I evo vidite rotkvice. Vidite koliko ih ima. To su sve rotkvice, one će isto za mjesec dana već da budu za branje. I evo je Mica, šnjuva ona tu. Ne znam zašto najviše voli tu da se mota. Tu najviše volim da se motam. Dobar pas. Jedna blesavica. Šta si našla? Mahovina, to je mahovina, sreću. Njuška mahovina. Tako da eto. Šta sam još htjela da vam kažem, ajde da sednem tamo. Čula sam se danas sa advokatom i 10. aprila, to sreda pada, idemo na suđenje. Ja sam danas zvala ovog čoveka što me vozi za Beograd da mu dam pare danas, jer neću imati. Meni je ostalo 8.000, ja moram da mu dam 4.000, znači ostaje meni 4.000 za život, a znate da treba da preživim naredna dva meseca, ne znam kako ću to izvesti, tako da vas molim ko može da mi pomogne što se tiče donacija. Od YouTube-a za sljedeći mjesec imam samo 140 eura, 10 mi uzimaju za porez, 150, znači ostaje mi 140 eura, od toga ću moći da platim račune, da kupim lekove i eventualno možda jedan džak hrane za mace. Za Milicu imam hranu, ali dalje za mene nemam ništa. Tako da sad ove donacije koje sam dobila su male, znači eto to je, da kažem, mogla sam da izdržim nedelju i po dana. Ja vas molim sve koji možete da mi pomognete da dalje preživim. Znači, znate šta se dešava sa mojim YouTube kanalom, neko me konstantno napada sa botovima. Svaki live koji držim mi šalje nerealne pratitelje, preglede, i onda imam po 14-15 hiljada pregleda i to je prouzrokovalo da se algoritam poremeti i da mi se svaki
video limitira što se tiče zarade. Šta to znači? To znači da neće biti reklama koliko bi trebalo da bude u normalnom videu. Tako da ja jedva zarađujem od 3 do 5 eura sada dnevno i to nije ništa. Znači ja sam počela da snimam po 2 videa, znači zadnja 2 dana, ne bi li zaradila više, međutim to se ništa nije promenilo. Zarada mi je totalno urnisana zato što ljudi ne dobijaju kako se zove, obaveštenja o videima, totalno je havari ceo moj YouTube kanal i ne znam kako da povratim zaradu na normalno, da mogu makar 250 evra do 300 evra mesečno da zaradim, da mogu da izdržim neko vreme. Znači, tako da vas molim sve koji možete da mi pomognete da preživim do daljnjeg, jer ja ne znam šta da radim. Ne znam kako ću da izdržim, ne znam šta da radim, eto je, realno. Tako da mi trebaju donacije i sve mogu, imate sve moje informacije ispod svakog videa dole u opisu videa. Znači, vi iz inostranstva možete da mi pošaljete putem Western Uniona, Manigrama ili RIA transfera. Samo kod RIA transfera morate da naglasite da šaljete u dinarima. Što se tiče pomoći Srbije, možete da mi pošaljete preko Postneta. Mnogo bi mi to značilo, jer je druge opcije za život nemam. Znači, znate u kakvoj sam situaciji i da sam na lečenju i sve. Eto, ja sam ovaj mesec trebala da idem kod psihijatra na kontrolu, ali meni treba 10.000 da izdvojim, znači da platim prevoz do Beograda i da platim psihijatra, pošto idem kod privatnog psihijatra. Tako da ću morati to da odložim do daljnjeg, dok ne budem imala novca da mogu da odem kod psihijatra, a to mi je jako važno. Za sad lekove imam, znači za ovaj mesec i mogu da uzem za još sledeći, ali moram da odem na kontrolu i treba da mi napiše novi recept i sve. Tako da vas molim, ko može da mi pomogne na bilo koji način, mnogo bi mi to značilo, ali ne znam šta drugo da radim. Takva je situacija, jel? Eto, ljudi koji su zlobni i koji bi da me unište i sve, oni mi napadaju YouTube kanal i rade to što rade. Znači, i ja ne znam jednostavno šta da radim. Znam da mi YouTube kanal neće biti izbrisan, jer sam kontaktirala YouTube i pričala sam i obavestila sam ih o tome, svaki svoj video live prijavljujem. Znači, i došlo je do toga da ja ne mogu ništa tu da uradim. Jednostavno, algoritam sam po sebi, kada dođe do nekih uzurpacija, kako da kažem, poludi i ne može da funkcioniše kako treba. Tako da molim vas sve za pomoć, ko može da mi pomogne, a hvala vam svima koji to urade i vidimo se u live-ovima. Ljubim vas puno i pozdravljam.